Zelena plantaža Iva je socijalno-seosko domaćinstvo na kome žive i rade osobe sa invaliditetom. Sve poslove na imanju vodi defektolog, a za kvalitet naših prehrambenih proizvoda garantuje prehrambeni tehnolog. Sve je počelo pre jedno 15 godina kada se moja mama prvi put vratila iz Beograda na naše porodično seosko domaćinstvo sa svojim sinom, mojim bratom koji ima cerebralnu paralizu i počela da radi sve ovo što smo mi danas nastavili. Ja sam se pre 3 godine vratila sa svojim suprugom takođe na ovo naše imanje i rešila da svoju struku prilagodim našim potrebama ovde, tako da sad proizvodim naš domaći kozi sir i zdravu hranu koju mi uglavnom ovde koristimo, viškove nekad prodajemo najbližim prijateljima. Bavimo se kozarstvom, uzgajamo povrće, voće, lešnike i naš proces proizvodnje završavamo u glistarnicima gde prerađujemo kozi stajnjak i od njega dobijamo glistenja koji zatim džakiramo i prodajemo kao organsko đubrivo. Takođe pakujemo i glist za pecanje, snabdevamo 3 ribolovačke radnje glistama za pecanje ili naše kupce na samom domaćinstvu. Proizvodimo kozi sir u našoj registrovanoj sirani gde imamo različite vrste kozijeg sira. Ovo je sezonska proizvodnja, traje samo 6 meseci godišnje jer se toliko koze muzu. Poljoprivredno gazdinstvo je registrovano 2017. godine kad smo registrovali udruženje građana. 2019. godine nam se doseljava i porodica Đulinac, u pitanju je bračni par osoba sa invaliditetom, to je oboje imaju cerebralnu paralizu, imaju ćerkicu Teodoru i svi zajedno ovde žive sa nama. Takođe imamo i jednog dečka u hraniteljskoj porodici, u pitanju je lako mentalno ometena osoba koja se odlično uklopio ovde kod nas i zajedno sa svima nama ovde živi i radi. Tanja je defektolog i ona je prilagodila kroz poseban oblik radnih terapija sve poslove na imanju, tako da su oni uključeni u kompletnu poljoprivrednu proizvodnju. Nisu svi uključeni u sve poslove, nego im je svaku u onaj segment posla koji on može da izvede dovoljno kvalitetno. Samu proizvodnju sira obavljamo ja i mama, zato što prehrambena industrija zahteva posebne uslove higijene koje za sad samo nas dve možemo da ispunimo.